Dobro veče, poštovani gledaoci. OBN televizija, emisija Biseri, ja sam Vanja Bulić. Kako se postaje žena pisac? Kažu, moraš da imaš bujnu maštu ili da imaš bujan život. Bujan život, dakle, pa prepiše život i nacrne knjiga. Kako izgleda žena pisac? Ima različitih. Ovako još niste vidjeli. Saša Krajnica, dobro veče, Saša. I ti si ona, dakle, bujna mašta ili bujan život? Bujan život. A, dobro, izvoli. I posrš dve knjige, dobro, koliko ja znam, na redu je treća, ali tako? Treća je skoro gotovo, čeka se još nešto malo i pošteni izdavač i tu je. Pošteni, što to znači? Jesu ova dvojica bili nepošteni? Ne, tu sam ja bila izdavač. Izdavač, i kako si bila poštena prema sebi? Jes. U pisanju ili u financijskom delu? Ja si isplatila pisa? U svemu sam sebe ispoštovala, znači u svemu. Nisam uzela nešto veliko mnogo para, ali baš sam se ispoštovala. Reci mi, koliko boli da bi se napisala ovakva knjiga? Mnogo. Šta to znači? Pa mnogo boli otvoriti se i ono, ne znam, ono nešto što je najdublje, negde sakriveno ili ne znam već šta urađeno s tim, potisnuto godinama, opet izvaditi na površinu i napisati, a još je veća frka to sve dati svetu da ovaj... A najveća je frka kad oni koji se prepoznaju kažu nije baš ovako bilo, jel? Nije mi se desilo. Pa čak ti toliko imaš ovde sudbina ljudi i živih i mrtvih, da, s one strane zakona, s ove strane zakona, ljudi koji su se svi plašili, ljudi koji su svi voleli, je li tako? I da ti se niko nije javio? Ne, javljaju mi se, ali... A šta kažu? Pa u principu, javljaju mi se i deca mojih pokojnih drugova, koji su svi čitali, princezu pogotovo. S njima se družim, čujem, vidim, oni su oduševljeni s tim što su njihovi roditelji u knjigama i što su tako lepo opisani. Ovaj mi se nešto bunio iz druge knjige što sam ga ubila. Dakle, Princeza trotoara i Srce iza rešetaka. Srce iza rešetaka, koji je ljubavni roman i sad slučajno se tu ljudi prepoznaju. Tu sam baš htjela da sakrim i koji šta je. Međutim, čovjek se prepoznao, zna gdje sam bila, šta sam bila, ne može niko drugi biti nego on. A šta ga je pogodilo sve? Pa ne znam šta ga je pogodilo, ali da što... Loši detalji ili ukupna slika? Ne, detalji su jako lepi i ne znam ko pročita knjigu, vidjet će da je jako lepo. Nego vada ga pogodilo to što sam gubila na kraju knjige. Otkud znam, nešto mu nije baš potaman, ali voli me i on. Čekaj, to znači ubila se u stvari ljubav tim činom, a ne njega? Otprilike. Jesi mu tako objasnila? Ne, nisam htjela mnogo da mu objašnjam, pošto je bio 15 godina na robiji. Dobro. Pa nemam pa život. A i to Srce je vezano, dakle to je neko koji je za rešetaka, pa pišeš o njemu, je li tako? Da. E sad ovako, kad se kaže Princeza trotoara, prva asocijacija je koja? Ona neku prostituciju, tako, lake žene, ne znam ja. Da, ali to nije to? Ne, daleko bilo. Princeza, dakle, kao što postoje, kako se kaže, kralj, samuraj, trotoara, kralj, kralj Sipija. Kralj ulice, kralj New Yorka, tako to. Dobro, dobro. I čime se zasluži neko da može za sebe da kaže Princeza trotoara? Pa zato što sam tim našim trotoarom Zemuna vladala, ali ne tim da sam bila kralj u nešto, sam bila princeza, svi su me čuvali i gledali. A čeđega, ipak rekla si vladala. Ja znam da su uglavnom princeze i kraljice vladarke i senke. Kaže, ja sam vladala, znači da si direktno vladala, jel? Pa lepa reći, uzvena vrata otvara. Još nešto, pomenula si da si Zemuna, dakle. Naravno. Kad se kaže Zemun, opet šta je prva asocijacija u Jugoslaviji? Ono je nekadaše, dakle, u svim državama. Ljuba Zemunac. Ljuba Zemunac ima i druga asocijacija, Zemunski klan. Mislim da je to prvi put posratno u Evropi da je, doduše, dogodilo se još i u Italiji, da mafija ubije predsjednik, jel tako? I to je mafija koja je vezana za tvoj grad. To je organizovani kriminal, mislim, ne treba pričati ni o mafiji, o ništa. Ja tu asocijaciju nemam, znači Zemun me podseća na Ljubu Zemunca, ni na šta više. Zemunski klan je neka veštačka tvorenima ljudi koji su došli iz Sandžaka, nastanili se tamo, pokupili neke veze s političarima i mislili su da će osvojiti, ne znam. Međutim, i te njihove veze i političari, to je sve kratko trajalo. Jesi ti poznavala njih? Viđala sam ih, nikad ih nisam upoznala, niti sam se družila s njima, niti sam imala tu želju. A sad mi kaže, kako su oni uspjeli da se, sveću po tebi ti neki loš izraz, instaliraju pored ono važećih bogova i kraljeva ulica? Pa nije, u to vreme su već bili uglavnom svi mrtvi kad su oni došli, kad negdje 2000-te, kad su već došli. Uglavnom su već svi bili mrtvi, oni su došli tu, ali su, ja mislim su oni spremani od nekud već, koliko sam o njima razmišljala.
da su oni već negde spremani za to što rade, da je cijel taj sistem njihov veza. Prošlo se dokazano, na poslu su bili saradnici DBA, tako? Da, da, svi. I ne samo DBA, nego i raznih drugih službi. E pa kad više nisu bili toliko korisni, onda su ih sklonili. Znači, završili su svoju misiju i onda su ih lagano. Čekaj, ti o tome javno si pričala i u nekoliko misli. Da li te mi neko pozvao iz specijalnog suda da ti objasniš tu svoju tajzu? A što će im ta muka? Pa dobro, ali kad bi te pozvali? Pa to se zna, Vanja. Mislim, ne znam zašto uopšte da neko, da više, mislim, zavera ćutanja od 90. pa nadalje, to meni je muka od toga više. Znači, pa nemoj o tome, Saška, pa zašto? Ja pričam sve ono što mislim i što sam sigurna da je istina. Ti inače sad se priprema, u stvari tebe da izađe uskoro i štampe, tvoja treća knjiga koja se zove 90. upravo što si rekla sad. Da li ćemo tu naći priču o ono što se događalo, dakle? Ne, ne. 90. znači ne želim da pišem o zemunskom klanu jer mislim da nisu za pisanje, oni su završili svoju karijeru i ne želim da ih pominjem. Dobro. Evo ovako, sad ćemo da napravimo, imamo mi jedan divan klan sponzora koji prati emisiju, ali u pozitivnom smislu. Dobro. Evo, Saša, ja opet držim tvoje knjige. Jesu li one za reklamu ili ne? Jel' one kvare omladinu ili ne? Pa, opet si pričao da deca, ljudi o kojima si pisao, ti se javljaju. Da, da. Ali generalno gledano, ti pričaš o nekom, o sivoj zoni života. Pa, bolje da tu sivu zonu saznaju od mene, koja sam je prošla i koja, ja govorim istinu, stvarno. Nikad nisam imala neki problema s tim da kažem istinu. Nego da slušaju one kolorske priče, ovaj je bio najjači, i onda se tako prže lože i prave džumbuse. Sad kad sam videla da sam malo preterala, da su oni to ozbiljno shvatili, te 90, da su počeli opet da se oblače kao u 90-ima, znači sad je ono 90-ta. Da, da 90-ta su nama vratima, mislim, i politički, i ekonomski. I povratak muzici skroz u 90-ta. Svakako, svakako, 90-te se vraćaju, a bit će najgori taj ekonomski moment, pošto ćemo biti isti kao u 90-ti. To ja kao iskusni političar mogu da kažem. I sad već sam se malo i uplašila da sam ja možda kriva za neki deo tih klinaca, jer su oni shvatili da su te 90. bile divne i da su to se bili junaci i ne znam ovo ono. Sad ću im u ovoj knjizi objasniti potanko ko je u stvari bio junak, ko je radio za miliciju, ko je ubijen zbog milicije, ko je bio ratni profiter, ono od džeparoša do... Što sa imenima? Pa neću morati staviti ima, ako ja napišem da je neko stigao od džeparoša do narodnog poslanika, nema dve takve osobe, ja mislim. Ja mislim da ih ima više. Od džeparoša do narodnog poslanika samo jedan. Aha, od džeparoša. Dobro, a tih sumnjivih zanimanja pa do poslanika ima više, a? Pa dobro, do narodnog poslanika. Ali ta zna čovek? A uz to i ratni profiter. Ovo, neću te pisati o ovoj emisiji, to ćemo na nekom drugom mjestu, evo. Hajde, ljudi su već shvatili, o tome ćemo dosta i pričati kroz emisiju. Kako si ti rasla? Si znala da ti su da ćeš biti ova, ćeš biti princeza trotoara? Ja sam rođena. Da ćeš biti pisac. Dobro, ti si rođena u jednom gradu koji, iz koga kažu, izlaze legende. I još nešto, ti si dama koja kupuje parne ruže, ali tako? Da. Šta to znači da objasnim gledati? Pa znači da ne idem nešto po rođendanima, svadbama i slavama ili kako već, u ugramom prijatelje posećujem po grobljima, za groblje se kupuju. Tamo se nose parne ruže. Čuo sam ti jednom trenutku bio ritual da svako jutro prvo odeš na grob, kome? Ljubi Zlunca. Zašto? Evo sad će mnogi reći to, kako, otkud fascinacija nekim koje, o kome opšte priča da je bio siledžija, čak da je tukao žene, ili tako, pa onda se priča da je sarađivo za za tebe, ja samo govorim ono što je pričano. Da, da, da. Pa sad, posle, ne znam već koliko, 20 godina od njegove smrti, možemo da pričamo da je bio Ivan Zemaljac. Totalno je bez veze. 25 godina, već. Totalno je bez veze o tome pričati, ali ja od kad sam rasla, znači od svoje, ne znam, 12-13. godine,
sam gajena na tom mitu o ljubi Zemuncu, ali ne o tome da trebam da bude sileđija, ne znam, ono neko, o čoveku koji je sportista, koji ima najveće srce u Evropi i koji sve radi za drugove, znači jako, jako dobra priča. Ja sam na toj priči odrasla i meni kad zapali malo snage, energije i tako nešto, ja odem ko ljube, malo posedim, popričam, posavetujem se. Čekaj, li interesantno da ti njega nisi nikad upoznao? Nikad, to je bila najveća želja. Ali... Pa kako se ta fascinacija nekih koga ne poznaješ? Možda poveraš, neko ti si poverovala samo onaj romantični deo priče? Ne, poverovala sam ja i drugi deo priče, mislim, šta me briga, ako jeste bio ove sileđije ili šta već, nije bio prema meni. Hmm? Uopšte me to, to je krivica nekih drugih, šta mogu ja da postanem sileđija kao mene koji izazove. Ali divila sam se njegovim sportskim aktivnostima, onda sam čitala mnoge njegove intervjue iz zatvora, šta je radio, koliko je radio, onda procene psihologa, pa ne znam, raznih ljudi. Pa šta su recimo govorili psiholozi? O njemu to je bilo kao tipu jednog, nekih ljudi? Da, pa kažu da je bio, nije biš nešto posebno inteligentan bio, mada dosta je čitao. Hteo je da bude sledeći Makarenko, znači da ipak u njegovoj, u dubini njegove... Makarenko, njegove... da bude vaspitač deca na, ta, na takav način. Da, da, on je ipak imao želju da se popravi i da, da bude, znači za njega. I onda je govorio, volao je Che Guevaru, na primjer, znači sve neke ispravne stvari s moje strane. I govorio da je Che Guevara sigurno bio pošten zato što su ga ubili mladog. Znači, to je ostao pošten. To je, pa je ostao pošten. Imao on jako dobre neke ideje, u svom tom ludilu, u svemu što mu se dešavalo. Mislim, sada ne pričam, ali posle mnogo godina se saznalo da je radio i za Staneta Dolanca, Tita, ove one, pa posle prišao. Radio za državu, što se kaže. To... Za državu uvek radio, tamo Kobajagi radio sa onaj četnički klub, mislim, i on je bio totalno ludilu. A tamo kažu da, da je malo stišavao i tu albansku mafiju kad je odnos bio. Da. Da čuvao radnike svih nacija. On, on je bio Srbin, tako? Ljubo Zemunac je bio rođen u Beogradu. Jesu, razumno Beogradu. Samo mu je otac bio Dalmatinac. Dobro, a bio vezan ovamo za, za srpsku emigraciju. Da pričam kako je bila nekadašnja država u kojoj je bilo sve jedno od, odakle... Ne, tad su uopšte... Ljubo Zemunac je bio u vojsci, imam njegove slike sa petokrakom normalno na glavi, drugo bio je na nekoliko radnih akcija. Sve bio je u zatvoru. Ovo je bio i baš ono za trening, on je bio sparing partner Benešu. Jeste, ali, ali kažu da nema pobjede na, u ringu. I kaže, posle ovaj ispredio ceo tehnički tim kad se spuste do... Da, nije imao pobjedu u ringu zato što nije imao dovoljno vremena da trenira, niti imao finansijsku potporu da prati taj trening. Znači, nije imao kvalitetan... Pa kažu da to nije isto ponašanje na ulici i ponašanje na ringu, u boksu. To, to sportisti isto objašnjavaju. Možda budeš odličan u tuči uličnoj, ali to nije isto... Pa kažu da bi bio dobar bokser, samo da je redovno trenirao i da se redovno hranio kako treba. Aha, dobro, druga stvar, jesi ti upoznala njegovu ubicu? Jesam. Dobro, jesi ikad pričao, to je Goran, ili tako? Da, čovjek je totalno nebitan u celoj priči, čovjek je sluđen, radi za Njemačku državnu bezbednost i o njemu stvarno nemam što da kažemo, elem mrtav je i on, i on tako da... E pa dobro, a kakav je to sad odnos kada razgovaraš s nekim ko ti ubio nekoga ko je tvoj idol? Ne, nisam imala puno što s njim što da pričam o njoj. Ako držao neku diskoteku ranije u to doba kad sam ja hajcala po diskotekama i kao najljubazniji gazda nas je primio, ono, ne znam, nisam nikad sela za njegov sto niti pričala se. Dobro. E, kako kreću tvoje prve poznanstva sa tim žestokim momcima? U kom uzrastu? Pa negde posle, posle osnovne škole. Posle osnovne škole već, da? Pa da. A šta su tvoji roditelji? Majka mi je mašinski tehničar. A otac, ne znam da li živi uopšte, niti mi interesuje, je bio međunarodni košarkaški sudija i radnik u sportu. Su razvedeni bro? Da. Kako to, to uticalo recimo da ti potražiš druženje s muškarcima? Pa verovatno mnogo, zato što... Nedostatak autoriteta u kući oca. Da, da kad, a drugo... Kao pisac razmišljaš o tome, tako? Nedostatak, totalno i negiranje autoriteta sam imala stvarno i u školi i uvek kad mi se nametalo nešto od nekih profesora, vama, uvek sam imala negiranje autoriteta i mnogo problema zbog toga, ali sam zato sama sebi birala društvo i autoritet. Dobro, i kako se to izabere prvo društvo zbog koga mama nije zadovoljna? To obično pa... ide u koliziju, tako? Da, da, ono.
Pa nije to nešto strašno, bila sam se prvo družila ono s mangupima, sa ćoška onim, koji su još bili na onim semenkama. Semenkane, pljuckanje. I sutra opet dođu na iste ćošak i pričaju koje su cure sinoć povalili po gradu, a znate sinoć su bili tu. E onda mi je to postalo nekako malo već dosadno. Onda sam lagano počela da treniram bodybuilding. I u hali Pinki u Zemunu sam već počela da srećem ozbiljnije face. Jer svako to sportsko društvo ili hale o nešto, prati glas da ima svoje jake momke. E tako sam ja iz teretane često išla na trening boksera, džudista i... Si baš sparingovala? Pa pomalo sam sparingovala, vidi mi se po nosu, što i sad nas radim. A čekaj, jel ti dobila si po nosu baš od njih? Pa ono, drugarski kao iz SD. A kako drugarski? Nije drugarski ako se... Ne, nije mi niko namerno polomio nos, više sam se ja zaletala u ripstole, u tako nešto kad promašim nekog. Dobro, ko se sve upozna tamo? Koga si sve upozna, recimo, u teretanama? Pa ti iznenadio? Pa upoznao sam mnogo ljudi, baš u sportskom, u tom delu mog života sam upoznao najvažnije ljudi koji su bili meni posle kao neki najbolji prijatelji. Od Darka Ašanina do Zorana Šijana, to su ljudi koji su bili veliki sportisti. Veliki sportisti i ostali su zabeleženi isto kao i ljudi iz podzemlja, tako? Da, ali ja njih nisam upoznao kao ljudi iz podzemlja, nego kao sportisti. Oni su mi se u tom svetlu i predstavili i ekstremno su se dobro ponašali prema meni. I nisam mogla da prihvatim kao autoritet. Recimo, da ljudi shvate što to znači lepo se ponašati prema nekome, a pritom u javnosti o tebi ide glas da si grub. Pa ja nisam znala te, ja nisam ništa nešto o njima znala pre nego što sam se upoznala s njima. Čak nisam ni tad kad sam se upoznala znala ni ko su oni, ni šta su. Ništa mi to ime jedno nije govorilo, kao svašta, Darko Ašarin, nemam pojma ko je. Ali sam bila klinka i uvek mi je nešto... On je bio prvog boksa Vestfalije u Njemačku. Odmah me zagotivio da sam bila nešto, ja sam bila jako bezobrazna kad sam bila, baš klinka u to vreme u pubertetu i to. Što? Pa nešto mi se moglo, valjda, i to je bio taj moj neki način i ono, ponašala sam se kao muškarac i bila strašno bezobrazna. I onda su se oni, mi su mogli da veruju da postoji neko ko je tako sitan i mršava, a toliko bezobrazan. Pa šta si je radila? Ma svašta, znači svakom sve u lice, ko šta ima, sve ono. Nikom ništa nisam opraštao, šta ja čujem da si pričao nešto za mene, pa nisam, aj, šta nisi bre, znači napravim frku neviđenu, onda tu mora neko već da se umeša, kad me otretiraju dete i eto. A ne, čuo sam Darko, ja što mi da jednom da si htjela se vežaš za tramvajske šine, a to je istina? Nisam se vezala, to je već priča ulična, nisam se vezala, nego smo se nešto posvađali, Darko i ja, ko zna u koje doba, u 3-4 sata ujutru u Nani. To je noćni klub Nana, da. Da, nešto smo se baš bili, tad smo bili nerazdvojni, znači jako dobri. Bila je frka oko neke moje želje, nešto nije hteo da mi ispuni. Sad šta, ali stvarno ne mogu osjetiti, to je mnogo davno bilo. I mnogo je alkohola popijeno pre toga. I ja sam se naljutila i otišla sam i legla na tramvajske šine ispred Nane. Dobro. I onda su ti... obezbeđenje, čuvari, ne znam ko je tamo, oni su me molili sat vremena da ustanem, da ja ležem u onim šinama, ko sam iznači od one masti, sva zamazana, katastrofa. Rekao ne, dok ne dođe Darko da mi ne me digne odavde, neću da se pomeri. I on je odu kod Darka, kaže, no, Saška leži na šinama tamo, šta ćemo ono? I Darko pogleda na sat, o, ima još 2 sata do prvog tramvaja, nek leži još malo. Nek leži, nema problema. Jesi mu oprostila to ikad? Yes. Dobro. A interesantno, recimo, iz tih nekih poznanstava s nekim ljudima koji su značili nešto na tom asfaltu tamo, da se vidi njihov odnos, njihov moral u stvari. Recimo, tvoja priča i priča o Giški. Kako ste se upoznali, kako te neke strelice koje postoje među ljudima, zašto se ne ostvare? Pa zato što je Giška bio jedan od poslednjih pravih gospodina na ovom svetu, što bi ja rekla. I meni je jako, jako žao što je on poginuo. Pogotovo na takav način. Jer je zloupotrebljen i sa svih strana je zloupotrebljen i na kraju ubijen, eto, bez veze. A to ti si znala da je on radio nekada za DB i... Znala sam, da. Da su i neka ubistva vezana za te ljude, upravo koja si pominjala
po Evropi, ubistvo emigracije, ili tako? Znala sam za to sve i on je kao imao neku ideju da se iskupi za taj život koji je tad živao, što je nemoguće bilo. Onda se priklonio Vuku Draškoviću u SPO, pa su mnogi ljudi, ne znam, Jocvo Tašević, danas kad priča o tom vremenu, plače. Jer je shvatio koliko je pogrešio, koliko je dao sebe. I Giška i Knele su poginuli uzalud. Samo zbog toga što su se upetljali u politiku. I poverovali u jednu ideju, je li tako? Samo zbog toga. Dobro. A Giška kao čovek je bio fantazija. Znači, to je onog što žene... Kad govore desetak jezika, to je nevjerovatno. I da je učio jezike i studirao u italijanskom zatvoru. Ja sam vidio fotografije iz italijanskog zatvora, ne mogu da verujem. Leptir kravata, otvara se šampanjac i on proslavlja svoj rođendan. I teniski reketi na zidu... Treba se izboriti za takav status u zatvoru. Da, u zatvoru. Ja sam bila kod njega kući, kod mama Milene. I ona mi je, u stvari nemam fotografije, tad su mi obili auto i ukrali su mi fotoaparat i sve moguće kad sam se vraćala od baka Milene kad sam bila u posjeti. Jer često znam da sratim kod nje da vidim kako je ona već žena u godinama i to. I ona mi je dopustila da slikam Giškinu u momačku sobu. Znači, to su knjige od sva... ono četiri zida, knjige su od poda do plafona, na jedno sedam jezika, osam, ne znam koje sve jezike govorio, na svim mogućim jezicima su knjige, znači to je, njegova soba je bila bukvalno kao biblioteka. A kako ti sada to baviš se pisanje, kako objašnjavaš to da neko iz tog milija mogu da bude nešto sasvim drugo, a otišao je na suprotnu stranu? Pa koliko je on otišao na suprotnu stranu, ne znam, ja mislim da je on... Da ne završi recimo fakultete zvanično, nego da gubi tolike godine u zatvoru zbog mnog ideja pogrešnih ili tako? Pa on je te fakultete i počeo da završava u zatvoru. Znači nije on bio fakultetski obrazovan, pa otišao da krade. Nema to kao Tito Kardelj i ostali kaže, zatvori su bili naši univerziteti. Da, da oni se hvalili time. Pa se posle raspadne država. Pošto je vode ljudi sa takvim fakultetima, jel? Ali nisi mi završila priču tu, taj odnos prema ženi koji se može biti to odnos tvoj i njegov? Ne znam, Gičke, ja smo se upoznali, nisam, evo, života mi nisam znala ko je. Znači, sedim kod Arkana u poslastičarnici, bio je moj brat, moja drugarica, ne znam, tako sedimo. I prolazi tip ono u trenerci s lancima, i to ja kad sam ga video, znači smrzla sam se. I prilazi, to je prvo šalje konobaricu da pita da li bismo želili piće, vamo tamo, mi ajde kao može, uzmemo. On je došao, pa sam ga pola sata izvinjavao mom bratu što će da razgovara sa mnom. Stvarno? Da, da, da. Ovo, i sve, i onda nam je ovaj tu... Onda smo popili piće zajedno i kao pomogli bi da, pošto sam jako ljubazan bio divan, a nije mogu ništa, da shvatim ništa ja radim u trenerci kod Arkana u poslastičarnici u 4 popodne. Kao pomogli bi večeras malo da se vidimo, da izađemo po gradu i to, ali predstavio mi se kod Đorđe. Preko možemo, ali nije mi to bilo nekako sigurno. Rekao, ajte, ovaj dođe ti u Rolex, to je na kraju moja ulica, neka diskoteka, pa vidjet ću ja da procenim tu dok sam još na svom terenu, da, kako to ide. Namazana sam bila, čudo. I ovaj, ja dođem kući, nazovem Slavka Mijovića telefonom, i kaže me... I on je mrtav. I on je mrtav. Sve koje si pomenula da su mrtvi. On je mrtav, a on mi je bio kao otac, znači to ko je brinuo meni o svemu. S njegovim sinom sam stalno u kontaktu, dečko je, ne znam, divan. I ja nazovem Slavka Mijovića, pitam ga, upoznao sam danas kod Arkana nekog tipa visok, vamo tamo, objasnim, to je Giška, gde si ga našao? Pa rekao, našao ga, tamo našao on mene, otko znam, nije nikak. Ima izađi s njim, kaže, nema problema, ništa, to je vrhunski čovjek. I tako, među vremenu, mi smo tu hajcali po gradu, on mene već počeo predstavlja kod devojku, jeo svi deo si ja njemu, vamo tamo, međutim, odemo u kazino Slavija, mislim, tada. Već sam ja izređala pora naroda, ono, ušli smo u Mažestike, negde došli kod pokojnog Simende. I on kao, počnemo da sednemo tu s ovoj Voždovčani. A direktor je bio pokojni Mio Gavrata, kod sve pokojni. Da, kod Simende kao, počnemo da sednemo. Ko siganima da sedim za stolom, daj bre, Đorđe, ne pade mi na pamet. Joj, sad on je mene upoznao sasvim drugačiju. I kad me vidi u odnosima s nekim drugim ljudima, nije mogu da veruje da ja izdam ni tako da se ponašam. I onda me, I onda smo otišli u Slaviju, kod Brana Mićunovića, pokojnog. I kaže, naišao je Luka Mitrović, pokojni. Brana Šaranovića, pardon. Brana Šaranovića, da. Ovo je Luka Mitrović, pokojni, još neću govorim pokojnika nekog, spominjem, mnogo mi je, ponavljam se.
Naišao je Luka Mitrović i Giška kao, pa znaš, ovo je moja devojka Saška i to je Luka kao odvede u stranu. Oni kažu, pa znaš čija ona devojka bio do nedavno i to ne bi ti baš valjalo. I onda Giška dolazi kod mene, ono, unezveren, besan. Šta ti meni nisi rekao da si bila devojka mog druga do skoro i tako nešto. Prvo nije to bitno, nisam više, bila sam do pre 15 mjesec dana i to više nemam ništa s njim. A kakvi nemaš ništa s tim, to je najveća uvreda, ja idem sad da mu se izvinem. Zaista tako? Da, ko bože ludaka čovjeka, mislim, što ima da mu se izvinjava, to je bilo pa prošlo. Međutim, on je znao da to još nije bilo sve prošlo i tako bio ovaj. I tako, bio je izvinjavao se, bio i to je sve, možda i bolje što je tako postupio. A kako to razumeš? To su ipak ljudi koji i u svom okruženju žele da pokažu kako su prvi, kako može da uzme devojku nekom i onome koga poznaje. Da, pa Giška nije bio takav. Uh-huh. On je prvo hteo da ispoštuje devojku i tog svog druga, pa onda ako nađe neku drugu devojku, to je... Dobro, a ova deca neka iz Zemuna koja su brzo ginula, poznavala si ih. Dakle, ne govorimo o zemunskom klanu. Ta družina, kako ti to objašnjavaš, to njihovo maltene srljanja da poginu? Pa ti si njih nabrala, ti imaš čitav jedan spisak ovdje u knjizi Princeza Totoara. Njihove fotografije, to su sve fotografije s momcima koji su pokojni. Pa i oni su bili poneseni 90-ima. Ja, što to znači? Pa mislim da mogu sve i da sve mogu sad. Uh-huh. I onda su srljali su u neke situacije, ne mogu da kažem, zarađivali su neki veliki novac jedno vrijeme, onda ih je povlačio DB. Čim vidi da je malo luđio, da je ušao već u neke krugove. Dobro, prosto pričala s njima, na koji način se to uvlači DB? Pa oni naprave neku glupost, tipa pucaju na nekog ranega, da ne kažem ubiju ili šta već urade. I onda kad dođu na razgovor, to kaže dobro, će da ti se to sve briše, da nemaš potrebe. Ili ćeš odležati jedan deo pa će se... Ili ćeš možda kao kobajagi da ležeš u zatvoru, onda u stvari ćeš spavati kući, ima mnogo tih varijanti. I ovaj... Ali zato ćeš nama uraditi neke usluge. Normalno svako ko shvata u kakvoj je situaciji pristaje na to. A ne shvata da je kupio kartu u jednom pravcu, čim je pristao na taj dogovor. Da. Jer on je negdje među sljedećima koji će biti isto tako eliminisani. Dobro, ti si posle shvatila kako se ponavljaju te smrti kad su isplivavala imena ubica, da su praktično ni jedan drugog sklanjali, je li tako? Da. E kako to objašnjaš? Da su najbolji prijatelji... I onda ipak nisu bili prijatelji, ili tako? Samo ne, ja mislim da su bili prijatelji, ali da im je posao bio... Najveća tragedija koja se dogodila ikad je ubistvo u Nani. I to je sve... 91. godina. 91. Možda i 90. Ja mislim, pišu knjižnicu, ja mislim da je mart 90. godina kad je ubijen Lakonić, Andrija Lakonić, bokser, da. Da. Sve mislim da je počelo da se ruši tad. Jer je tad naš tadašnji predsjednik Milošević dobio kao dojavu da će njega kao CIA da ubije. Mislim, ne znam zašto je CIA bila toliko kao zainteresovana za njega. On se isparanoisao i onda je čuo da treba da ga ubije onaj Enver Hadriju, kako se veće. Hadriju, da. Da, koji je inače bio... Ali Kadric, da. Da, koji je inače bio šipter i radio za emigraciju, inače je radio i za CIA. A i bio je u briselskom ovom parlamentu nešto ispred. I on je kao dobio tu neku trip verziju da njega taj Hadriju hoće da upije. A on nije bio pa ono pametoš kakav Milošević, kakvi pa krač, nije ga zanimalo. I onda Milošević osniva neku svoju ekipu najjačih ljudi i sve ih šalje u Brisel. Pa ko pogodi, pogodi otprilike. Sad taj Albanac je ubijen, nikad se nije saznalo koga je ubio. Pošto na semaforu. Samo ja znam da je bilo četvoro ili petoro ljudi na zadatku. Samo ja slučajno znam da ih je toliko bilo na zadatku u dve ekipe. Sad, ko znam da li je bila i neka treća ekipa koju nisam poznavala, nisam sigurna. Elem, on je ubiven. Da, tako govori. Nećemo da uvidimo kažemo oko. Uvidimo se, čituji, dobro. Nećemo da kažemo oko. Njega su eliminisali, onda su neki počeli da pričaju kako je to sve mora bez veze. Mora se reći pod utjecajem droge. Pa, da, pod utjecajem droge, su bili toliko i razočarani i koliko im je više tog života bilo dosta i svega toga,
Da, e onda su dobili nalog da, pošto se opet čulo kako taj Andrija Lakonić ide okolo i priča, ovo, ono, onda su opet dobili nalog od Čika Slobe da moraju da likvidiraju njega. Da, ja malo sažem ljudima priču, pošto napravi pauzu, i tada u toku tog suđenja nađeni su ljudima, istaknutim inspektorima iz policije, nađeni su 20-tine ovih pasoša sa ljudima iz podzemlja, sa fotografijama. Da, u prvi raskol državne bezbednosti je bio taj. I od tada kreće cela priča i nestanak tvojih prijatelja jedan po jedan. E, napravit ćemo još jednu malu pauzu, malo da odmorimo gledalaca. Šta misli da su uplašeni ovom pričom ili hintre, ili je to bilo pa prošlo? Bilo pa prošlo, ali ponovit će se. Sve što bude, to je najbolje, 90. se vraća. Saša Krajnic, gost Bisera. Ja rekao malo pre da si ti pisac, ali ti si po obrazovanju? Anestetičar. Šta to znači? Medicinska sestra koja radi u šoku. Pa si radila? Jesam. Da li si doživjela tamo dok si radila u šoku? Kažeš da su donosili tvoje prijatelje, dakle ove koji su... Ne, počela sam da radim malo kasnije, a donosili su druge momke koji su jako ličili na moje prijatelje i davala sam sve od sebe da... Kako to izgleda kad takve koje znaju... Znaju da i sarađuju možda sa... Da li dođu i ljudi iz policije tamo, se interesuju njih da vide da li su živi, da je možda ne kaže... Dođu, ako su ih oni upucali već da uradili, dođu i zovu telefonom, pošto svako ima svoje ljude, imaju i ulice ima svoje ljude u bolnici, i policija ima svoje ljude u bolnici. A reci mi, šta to znači imati svoje ljude? Poznaćemo i svoje doktore, sestre. Očekujem, mogu da im pomognu i da odmognu, tako? Ne mogu da odmognu, u to mogu da... Ne znam, da se zakunem da niko nije odmogao nikome. Bilo je priča da... To jeste odmogao da mu pomoga da brže umre? Ne, nikako. Bile su te neke priče po novinama, posle onog... Ja sam isto to vreme radila u urgentnom centru. Bilo je tih priča kako je, ne znam, neko ubio pacijente iz drugog klana i ovo ono, ali to je pusta laž. Znači, nijedan doktor to sebi ne bi dopustio. Može samo da se bori da duže živi. Ali je bilo ono da doktori u strahu obećavaju da će neko ostati? Da, da. I šta se onda događa? Pa onda oni izbrišu lepo i nama kažu da se zaključamo. Lekari pobegnu? Znači, šta on kaže ovima? On izobećava, uzme neku kintu kao da će da ekstremno nešto vodi računa o tom njihovom pacijentu i onda zapališka napolje, a mi ključ u bravu. Je se događao da se jure lome vrata? Ne. A ne stignu ovi daleko što pobegnu, stignu dole do kontejnera negde pa ih savataju već tamo. Što ubaci u kontejner, je li? Ma sami se kriju u kontejneru. Lekari? Da. Dobro. Oko, je li to neobično ili je već danas se devojke tetoviraju? Pa ne znam, ja mislim da je danas, ja sam se istetovirala prvi put 95. Zašto? Pa volela sam to, svi moji drugovi su bili tetovirani. Dobro. Pa sam morala ja to da probam, a danas je već normalno, danas su mislim sve devojke tetovirane, imaju piercing i... Jel tebi, jel žališ što si sve tetovirao? Ne. Čak smišljam sljedeću sliku. Smišljam sliku koju ću da staviš? Da. Dobro, sad sam primetio sa ti na ruci imaš ožiljke, to je to ožiljci od samopovređivanja ili? Da, da. A zašto to čovjek radi? Pa, Vanja, ste vi učili psihologiju nekad u životu? Pa dobro, ja pitam, želim da objasniš ono što ja mislim da znam. A ja volim da znaju i gledalci. Da. O čega je to bežanje? To se u psihologiji kaže otvaranje škrga. To znači? To znači da je... Osobi koja uradi tako nešto, ko ja, na primjer. Dobro. Da je tog momenta toliko teško da misli da ne postoji nijedan drugi način da se oslobodi tih muka koje ima, nego da pusti sam sebi krv. Mada to smo gledali u drugim civilizacijama, istorijski, unazad. Kad neko ima neki psihički poremećaj ili nešto, onda su, čak i Indijanci su puštali krv. Pa ne, on nema shvatiš pogrešno, svaki čoban recimo ima mali nožić, kad ovca zanemoća ona se zareže se iza uha i ide dok ne krene krv. To je to, isto tako. Od prilike, a kad čovjek sam sebi to uradi, to je znači... A čime? Žiletom? Po žiletom, uglavnom. A kako, šta onda ti misliš? Šalješ poruku nekom?
Pa ne nekom koliko mislim da mi je lakše možda posle toga, a možda i šaljem poruku u svetu da sam usamljena, da nemam s kim da pričam. Kako je majka tvoja shvatala to? Jako teško je prolazila kroz sve moje krize. A ja sam vazda imala neku krizu zbog nekog nečega. I tako i... Dobro, sad sam se stabilizovao, više se ne sećam, pečam, ništa ne radim. Sad joj pišeš knjige, mama voli da čita, tako? Sad joj pišem knjige i... Dobro, kad ona pročita knjige, šta kaže vam? Mama nije pročitao još nijednu moju knjigu. Beži, ne sme ili... Ne želi. Ne želi, pročita neku moju pesmu, dođe na promociju moje knjige, apsolutno me podržava u svemu što radim. Čak smo iz pola familije zaratili zbog toga što ja pišem ili... A šta bi oni htjeli, kao brukaš familiju ili... Pa u početku je bilo, bili su neki naslovi, naslovice kao, ne znam, princeza ulice, medicinska sestra u, ne znam, u rukama mafije, pa bila sam udata za mafiju, ma svašta nešto, a to su naslovi, naslovi su tu da privuku čitaoce. I onda su zvali za rodbina iz unutrašnjosti uglavnom. Šta se to dogodi sa Sašom? Šta je sa Sašom? Čudo kako je to dopuštaš, joj kukulela. I onda posle dva mjeseca kad vide sam ono popularno da je sve okej, da mi se ništa ne dešava. Onda odgovara i familiji. Onda kao ovaj, ajde, evo imate neku knjigu da nam date? E, nemam, dođi, kupi. Onda ja budem bez obraza. Ovo je tematika ove knjige Princeza, pardon, Srce iza rešetaka. Kako sad neko opredeli, zna, svestan je da neko koga on voli ili misli da ga voli je s one strane rešetak. I sad opet uskraćuješ sebe za neku normalnu ljubav i kako to je kad to poslije pukne? Koja je to vrsta razočaranja? Ili nije? Ili si to žela ili si srećna što si mogla da napišeš knjigu? A ne srećna što si mora da ubiješ toga ovaj? Ja sam jako srećna što sam uopšte upoznala tog momka. Je mama koja redi za ne znam koliko drugih. I njemu je bilo malo neprijatno zbog knjigi, jer su ga mnogi prepoznali i znaju da sam ja... Dobro, kako je komunikacija kada je neko uzato? Kako čovjek razmišlja o tome? Pa ne znam, mi smo imali super komunikaciju, zato što su već... Pa mobilni telefoni su već bili tu, slike, čuda, išli smo u posetu, to znači ništa nije bilo nešto ko ranije, ono, otežavajuće, kao staklo, pa mica macu, ljubavi. A kako to izgleda kad se dođe u posetu? Imaju posebne prostorije za one koji se vole? Da, imaju kao... Imaju i za to, do toga nisam stigla, to sam malo se raspitala pa sam napisala. A dobro, znači to nije bilo, ali tako? Ne. A šta se priča tada, ja sam bio klijent kada je moj tata bio zbog olova, toko da sećam se, koji danas, da sam bio s mamu i tatu, ali sad što su njih dvoje pričali? Da li oni prisluškuju, može li sve da se govori ili... Pa, kako to izgleda? Vas puste slobodno pričati ili... Pa da, o čemu će, neću ja sad s njim da pričam o kriminalu i ne znam čemu. Ili da mu daš onu, svi misle da mu nosiš da pretesteriš. Ma da, ono, vadi mi. Ne, pa nećemo, posle toliko vremena se vidimo se jednom u dva mjeseci da pričam, ne znaš ko je koga roknuo, brate, i ovo, mislim, strašno. Pa pričam o nekim lepim stvarima, da li će biti amnestije, da li neće, da li... koliko još treba da se izdrži, da li će dobiti vikend. Ko čemu vojsko skraćenje, što bi rekli? Pa isto tako. O skraćenju, ali tamo. Dobro, sad ovako, razmišljaš o me, šta recimo neki roditelji, da li su sklonili dete od televizora sad kad ja i ti pričam večeras? Never. Zar nije ovo loša poruka, dakle, živeti toliko slobodno i da 90% tvoga društva nije među živima? Što znači da ti je, da i tebi praktično život bio ugrožen, Martin, u svakom trenutku dok si bila sa njima, tako? Što ne mora znači ti isto različno. Ja mislim da je čak vrlo poučno da deca čitaju moje knjige i da slušaju ono što im ja pričam. Jer ako slušaju mene, neće se zateći nikad na ulici sa pištoljem. Shvatit će koliko je to nesreća i koliko nesreću stvaraju drugima i onima koji ih vole. I neće srljati toliko. Ako slušaju mene, oni će završiti u nekoj dvorani za boks, na Dunavu, veslaće, nešto pametno će raditi za svoju, u biblioteci neće, pa što ne mogu da preterujem. Ali radit će nešto na svom zdravlju, na svom intelektualnom razvoju. Ali ti dalje govoriš da su tebi idol neko za koga bi 95% rekli da on ne može da bude idol. Koji 95%? Dobro. Malo mi je loš proračun. Dobro, ako je 60% ili ako je više. Druga stvar, šta ja mislim o tome? Ja ti govorim neko opšte zbog nekoga koji je ubijen, koji je bio u zatvoru i tako. A ti sad kažeš da je on tvoj idol, a pritom kažeš da je ovo sve lepo što ti pričaš večeras. Pa ja sam sve
se lepo čoveku rekao, nikad nisam promovisala zatvor, ni kriminal, ne daj Bože drogu, oružje, tako nešto, daleko bile, promovišem samo zdrav život. Jesi ti pucala? Jes, u vazduh. U vazduh, da. Jesi probala drogu? Ne. Alkohol? Da. U normalnim, u normalnim količinama ili? U normalnim količinama, ja sam se toliko bavila sportom da... Da, zaboravio sam da kažem, ti si bila četvrta na kupu, na evropskom kupu u bodybuilding. Da, bodybuilding. Jel odlaziš sad u teretanu? Da. I što to znači, što ti danas znači to? Čisto od sebe radi ili? Pa sebe radi, nekako mi ne pristaje sad kad već imam već taj neki onaj... ono ekstra imidž i sve to da se pojavim negde. Da smo gledali mnogo tih nekih imena kojih nema više, ima jedan koji je živa, koji je, ne znam da li ima novina na svetu koga nisu pominjali, a ti si ga upoznala isto u teretani, to je Legija, je li tako? Ulemek Legija. Kako se upozna takav čovjek, kakav on utisak ostavi? Prvi utisak? Ne, on je sasvim korektan. Znači, momak je dolazio, trčao, prvo ga vidimo trči preko Brankovog mosta 2-3 puta. Kako trči? To je 7-8 km od... Da, nekoliko puta pretrči Brankov most da se zagreje. Tad smo trenirali u hali sportova. I bio upadljiv, pošto tad još nisam nosila one ruže na vratu. On je po tome bio upadljiv. I dođe sasvim korektno sa svima, najnormalnije se pozdravi. Onako progovori 2-3 reči, završi trening, ćao društvo, ovo ono. Niti to ozi da muva nekog, niti. Znači, sasvim ono... Ispravno. I kako to počinje nešto, ti možda razumiješ kako se to ulazi u priču koju je on bio posle? Pa on je isto bio marioneta, on je izigran čovek. Misliš tako? Pa kako da ne mislim? On je izigran čovek i on leži, ja sad ne znam zašto. Mislim da ni on više ne znam zašto leži ovih 267 godina, koliko već treba da odleži. Pa ne misliš da on potpuno čisti i nedužan u svemu? A sad, niko od nas nije nedužan, što bi rekao moj pokojni kum. Znači, svi smo krivi i odgovarat ćemo kad tad pred Bogom i pred zakonom. Tako je govorio Darko Ašanin. Što kaže, što govori Šilja, dajte mi jednu rečenicu, nečiju, kaže, naći ću u njoj razlog da ga obesi. Pa da, ne mislim da je on skroz nevin i to, da treba da bude u zatvoru za narednih 300 godina, pa čemu to? Zbog toga što su ga izigrali u crvenim beretkama, posle toga misleće napraviti karijeru uz ove političare. To se on je pomogao crvenom, ovom zemunskom tom nekom klanu. Daleko od toga da mislim da je on mislio da će se ubijati Đinđić. Čak mislim i za ono na Ibarskoj magistrali, one Vučiće kad su ubijali, da on ni tad nije znao što se dešava. Dobro. Ne znam da li će da pozvati sud zbog ovoga na svedočenje, ali da imate, da se vratim u toj knjizi koju sad pripremaš, 90. godine. To je ispovest? Ili su to mali eseji od 90. godina? Pa kratke priče. Ko su junaci tih priča? Isto junaci koji prolazi kroz ove ili... Sad svih priča neću dizati na nivo junaka da se ne bi pogrešno shvatalo. Znači sad će biti ono što su bili. Znači neće više niko biti toliko ni zgodan, ni lep, ni princ na belom konju. Neko znaće se i ko je prodavao oružje, i ko je bio non-stop drogiran, i ko je bio ratni profiter i sve ostalo. Pa to je opasno. Mislim, i za muškarca koji piše, a kamoli za damu, u stvari možda će biti više zaštićen. Pa zašto? To je sve istina. Neću ništa izmisliti. Znaš što najviše boli, znaš. Istina. Što tebi kažu tvoje drugarice kad izađe ovako knjiga? Nemam samo reći da nemaš drugarice. Ne sam se uplašen. Što nemaš drugarice? Nemam. Zašto? Pa imam neke kao drugarice, nemamo ništa zajedničko, mislim, nemamo o čemu da pričamo. Daleko od bilo da je stalno pričamo o kriminalu, ja sam stalno u svim sferama. Idem i u pozorište, naravno, u bioskope, idem po kafanama, svuda gde mi je, ali nemamo zajedničke neke teme. Ima nešto interesantno, u jednom trenutku, ne znam da se još družite, najbolji prijatelj ti je bio policajac specijalac, a do tada su ti najbolji prijatelji bili... Oni koje je on jurio, ili tako? A nije on nikog jurio, da je on jurio nekoga. Ali specijalac? Jesi, specijalac i padobranac, i kickbokser, i plivač, i skijaš. I još nešto da kažem. I član Mense. Jedini milicioner, dakle, koji je član Mense, IQ preko 120, 140 IQ. Ne, 140. E sad je to interesantna priča. Šta se dogodi čoveku koji je član Mense, radi u policiji? Pa ne prođe uopšte dobro, kao što ni cijela nije prošao. A dobro, posle se zadovolji nekim malim stvarima, on je završio i višu školu i sve i dalje ide po ulici i obezbeđuje utakmice i to, ali on je cijela... Šta je izgubio posao u policiji, jel? Ne, vratili su ga sad nešto na posao,
A zašto ne iskoriste, eto, pa to ti je priča o svemu, zašto se ne iskoriste pametni ljudi kad imaju člana mense? Pa zašto policajac treba da bude glup? Da bi slušao naređenje od onog gore, ako si pametan policajac, neće da... On je što dožive ono na bogojavljenje kad se pliva, tako isplivao onaj zaleđeni krst, on je pobedio, tada su se svi slikali sa njim od ministra pa nadalje, obećali stan. Jel' tako? I kad su prošle dva mjeseca, on je potpuno zaboravljen, plata prepolovljena, jel' tako? I čuvuje parking. I šta ti on kaže onda? Ma šta kaže, kuka. Ozbiljno? Ma, strašno. Čovjek koji je sve to što si ti rekla kuka. A kuka predam. Cijeli ja sam jedno drugom rame za plakanje. Dobro. Pa što čujemo na telefonu, joj brate, znaš šta ima i to. Što on tebe zove brate, evo? Da, da, obostrano se zove ovo brate. Lepo, dobro. Lepo si, ima lepog brata, znaš. Ja imam i lep brat. Da ne, on ima lepog brata. A on? To, ovo je kao ovo, diskretno mora sam, to bi te vjerojatno i gledalci rekli. E, sad opet na kraju, što misliš kakav si ostala utisak kod gledalaca? Pa ne znam, ja se nadam kako da li ti je to važno? Pa važno mi je da shvate ono što pričam. E ako je sad bar 10% ljudi shvatilo ono zbog čega ja živim, zašto pišem ove knjige i to, ja sam na kolu. Dobro. Ja sam donekle shvatio. Saša Krajic, moj gost. Hvala ti veliko. Pošto gledao si, bila emisija Biseri, Saša Krajic bila moj gost. Ja dočekam jednu treću knjigu, možda ću naći i sebe tamo, bar kakav sam bio nekad. Prijatno. Dobroveče, poštovani gledalci. OBN televizija, emisija Biseri, ja sam Vanja Bulić. Kako se postaje žena pisac? Kažu, moraš da imaš bujnu maštu ili da imaš bujan život. Bujan život, dakle, pa prepiše život i nastane knjiga. Kako izgleda žena pisac? Ima različitih. Ovako još niste vidjeli. Saša Krajnica, dobroveče, Saša. I ti si onaš, dakle, bujna mašta ili bujan život? Bujan život. A, dobro, izvoli. I posrš dve knjige, dobro, koliko ja znam, na redu je treća, ali tako? Treća je skoro gotovo, čeka se još nešto malo i pošteni izdavač i... Pošteni, što to znači? Jesu ova dvojica bili nepošteni? Ne, tu sam ja bila izdavač. Izdavač, i kako si bila poštena prema sebi? Jesu. U pisanju ili u financijskom delu? U svemu sam sebe ispoštovala, znači u svemu, nisam uzela nešto mnogo para, ali baš sam se ispoštovala. Reci mi, koliko boli da bi se napisala ovakva knjiga? Mnogo. Šta to znači? Pa mnogo boli otvoriti se i ono, ne znam, ono nešto što je najdublje, negde sakriveno ili ne znam već šta urađeno s tim, potisnuto godinama, opet izvaditi na površinu i napisati, a još je veća frka to sve dati svetu da ovaj... A najveća je frka kad oni koji se prepoznaju kažu nije baš ovako bilo, jel? Nije mi se desilo. Pa čak ti toliko imaš ovdje sudbina ljudi i živih i mrtvih, s one strane zakona, s ove strane zakona, ljudi koji su se svi plašili, ljudi koji su svi voljeli, je li tako? I da ti se niko nije javio? Ne, javljaju mi se, ali... A šta kažu? Pa u principu, javljaju mi se i deca mojih pokojnih drugova, koji su svi čitali, princezu pogotovo. S njima se družim, čujem, vidim, oni su oduševljeni s tim što su njihovi roditelji u knjigama i što su tako lepo opisani. Ovaj mi se nešto bunio iz druge knjige što sam ga ubila. Dakle, Princeza trotoara i Srce iza rešetaka. Srce iza rešetaka koji je ljubavni roman i sad slučajno se tu ljudi prepoznaju. Tu sam baš htjela da sakrim i koji šta je. Međutim, čovjek se prepoznao, zna gde sam bila, šta sam bila, ne može niko drugi biti nego on. A šta ga je pogodilo u svemu?
Pa ne znam šta ga je pogodilo, da što... Loši detalji ili... Ili ne, detalji slika. Su jako lepi i ne znam ko pročita knjigu, vidjet će da je jako lepo, nego vada ga pogotovo to što sam gubila na kraju knjige, otkud znam, nešto mu nije baš potaman, ali voli me i on. Čekaj, to znači ubila se u stvari ljubav tim činom, a ne njega? Otprilike. Jesi mu tako objasnila? Ne, nisam htjela mnogo da mu objašnjam, pošto je bio 15 godina na robiji. Dobro. Pa nemam pa život. A i to srce je vezano, dakle to je neko koji je za rešetaka, pa pišeš o njemu, je li tako? Da. E sad ovako, kad se kaže princeza trotoara, prva asocijacija je koja? Ona neku prostituciju, tako, lake žene, ne znam ja. Da, ali to nije to? Ne, daleko bilo. Princeza, dakle, kao što postoje, kako se kaže, kralj, samuraj trotoara, kralj, kralj Sipija. Kralj ulice, kralj New Yorka, tako to. Dobro, dobro. I čime se zasluži neko da može za sebe da kaže princeza trotoara? Pa zato što sam tim našim trotoarom Zemuna vladala, ali ne tim da sam bila kralj, nešto, sam bila princeza, svi su me čuvali i gledali. A čeđega, ipak rekla si vladala. Ja znam da su uglavnom princeze i kraljice vladarke i senke. Kaže, ja sam vladala, znači da si direktno vladala, jel? Pa lepa reći, ulaze na vrat otvara. E, još nešto, pomenula si da si Zemuna, dakle. Naravno. Kad se kaže Zemun, opet šta je prva asocijacija u Jugoslaviji? Ono je nekadaše, dakle, u svim državama. Ljuba Zemunac. Ljuba Zemunac ima i druga asocijacija, Zemunski klan. Mislim da je to prvi put posratnoj Europi da je, doduše dogodilo se još i u Italiji, da mafija ubije predsjednik, je li tako? I to je mafija koja je vezana za tvoj grad. To je organizovani kriminal, mislim, ne treba pričati ni o mafiji, o ništa. Ja tu asocijaciju nemam, znači Zemun me podsjeća na Ljubu Zemunca, ni na šta više. Zemunski klan je neka veštačka tvorenima ljudi koji su došli iz Sandžaka, nastanili se tamo, pokupili neke veze s političarima i mislili su da će osvojiti, ne znam. Međutim, i te njihove veze i političari, to je sve kratko trajalo. Jesi ti poznavala njih? Viđala sam ih, nikad ih nisam upoznala, nisam se družila s njima, nisam imala tu želju. A sad mi kažeš, kako su oni uspjeli da se, sve ću potrebiti neki loš izraz, instaliraju pored ono važećih bogova i kraljeva ulica? Pa nije, u to vreme su već bili uglavnom svi mrtvi kad su oni došli, kad negdje 2000-te, kad su već došli. Uglavnom su već svi bili mrtvi, oni su došli tu, ali su, ja mislim su oni spremani od nekud već, koliko sam o njima razmišljala. Da su oni već negde spremani za sve to što rade, da je cijel taj sistem njihov veza. Prošlo se dokazano, posle su bili saradnici DBA, tako? Da, svi. I ne samo DBA, nego i razni drugi službi. E pa kad više nisu bili toliko korisni, onda su ih sklonili. Znači, završili su svoju misiju i onda su ih lagano. Čekaj, ti o tome javno si pričala i u nekoliko mislima. Da li tebe neko pozvao iz specijalnog suda da ti objasniš tu svoju tajzu? A šta će im ta muka? Pa dobro, ali kad bi te pozvali? Pa to se zna, Vanja, mislim, ne znam zašto uopće da neko, da više, mislim, zavera ćutanja od 90. pa nadalje, to meni je muka od toga više. Znači, pa nemoj o tome, Saška, pa zašto, ja pričam sve ono što mislim i što sam sigurna da je istina. Ti inače sad se priprema, u stvari tebe da izađe uskoro iz štampe, tvoja treća knjiga koja se zove 90. upravo što si rekla sad. Da li ćemo tu naći priču o ono što se događalo, dakle? Ne. 90. znači bez, ne želim da pišem o Zemunskom klanu jer mislim da nisu za pisanje, oni su završili svoju karijeru i ne želim da ih pominjem. Dobro. Evo ovako, sad ćemo da napravimo, imamo jedan divan klan sponzora koji prati emisiju, ali u pozitivnom smislu. Dobro. Evo, Saša, ja opet držim tvoje knjige. Jesu li one za reklamu ili ne? Jel one kvare omladinu ili ne? Pa baš... Opet si pričao da deca, ljudi o kojima si pisala, ti se javljaju. Da. Ali generalno gledano, ti pričaš o nekom, o sivoj zoni života. Pa bolje da tu sivu zonu saznaju od mene koja sam je prošla i koja, ja govorim istinu, stvarno. Nikad nisam imala neki problema s tim da kažem istinu. Nego da slušaju one kolorske priče, ovaj je bio najjači, onaj, onda se tako prže lože i prave džumbuse. Sad kad sam videla da sam malo pretjerala, da su oni to ozbiljno shvatili, te 90, da su počeli opet da se oblače kao u 90-ima, znači sad je ono 90-ta. Da, 90-ta su nama vratima, mislim. I
politički i ekonomski. I povratak muzici skroz u 90. Svakako, svakako, 90. se vraćaju, a bit će najgori taj ekonomski moment, pošto ćemo biti isti kao u 90. To ja kao iskusni političar mogu da kažem. I sad već sam se malo i uplašila da sam ja možda kriva za neki deo tih klinaca, jer su oni shvatili da su te 90. bile divne i da su to se bili junaci i ne znam ovo ono. A sad ću im u ovoj knjizi objasniti potanko ko je u stvari bio junak, ko je radio za miliciju, ko je ubijen zbog milicije, ko je bio ratni profiter, ono od džeparoša do... Što sa imenima? Pa neću morati staviti ima, ako ja napišem da je neko stigao od džeparoša do narodnog poslanika, nema dve takve osobe, ja mislim. Ja mislim da ih ima više. Od džeparoša do narodnog poslanika samo jedan. Aha, od džeparoša, dobro, a tih sumnjivih zanimanja pa do poslanika ima više, a? Pa dobro, do narodnog poslanika. Ali ta zna čovek? A uz to i ratni profiter. Ovo, neću te pisati o ovoj emisiji, to ćemo na nekom drugom mjestu, evo. Hajde, ljudi su već shvatili, o tome ćemo dosta i pričati kroz emisiju. Kako si ti rasla? Si znala da ti da ćeš biti princeza trotoara, da ćeš biti pisac? Dobro, ti si rođena u jednom gradu koji, iz koga kažu, izlaze legende. I još nešto, ti si dama koja kupuje parne ruže, ali tako? Da. Šta to znači da objasnim gledati? Pa znači da ne idem nešto po rođendanima, svadbama i slavama ili kako već, ugrabam prijatelje, posećujem po grobljima, za groblje se kupuju. Tamo se nose parne ruže. Čuo sam ti jednom trenutku bio ritual da svako jutro prvo odeš na grob. Kome? Ljubi Zlunca. Zašto? Evo sad će mnogi reći to, kako, otkud fascinacija nekim koje, o kome opšte priča da je bio siledžija, čak da je tukao žene, ili tako, pa onda se priča da je sarađivo za debe, ja samo govorim ono što je pričano. Da, da, da. Pa sad, posle, ne znam već koliko, 20 godina od njegove smrti, možemo da pričamo da je bio Ivan Zemaljac. Totalno je bezveze. Totalno je bezveze o tome pričati, ali ja od kad sam rasla, znači od svoje, ne znam, 12. 13. godine, sam gajena na tom mitu o Ljubi Zemuncu, ali ne o tome da trebam da bude siledžija, ne znam, ono neko o čoveku koji je sportista, koji ima najveće srce u Evropi i koji sve radi za drugove, znači jako, jako dobra priča. Ja sam na toj priči odrasla i meni kad zafali malo snage, energije i tako nešto, ja odem ko Ljube, malo posedim, popričam, posavetujem se. Čekaj, li je interesantno da ti njega nisi nikad upoznao? Nikad, to je bila najveća želja. Pa kako se to... Fascinacija nekih koga ne poznaješ. Možda poveraš, ne, ti si poverovala samo onaj romantični deo priče. Ne, poverovala sam ja i drugi deo priče. Mislim, šta me briga, ako jeste bio ove siledžije ili šta već, nije bio prema meni. Uopšte me to je krivica nekih drugih. Šta mogu ja da postanem siledžija kao mene koji izazove. Ali divila sam se njegovim sportskim aktivnostima, onda sam čitala mnoge njegove intervjue iz zatvora, šta je radio, koliko je radio. Onda procene psihologa, pa ne znam, raznih ljudi. Pa šta su recimo govore o psiholozi? O njemu to je bilo kao tipu jednog, nekih ljudi. Da, pa kažu da je bio, nije bi nešto posebno inteligentan bio, mada dosta je čitao, hteo je da bude sledeći Makarenko, znači da ipak u njegovoj, u dubini njegove... Makarenko, da bude vaspitač dece na takav način. Da, da, on je ipak imao želju da se popravi i da bude, znači za njega, i onda je govorio... volao je Che Guevaru, na primjer, znači sve neke ispravne stvari s moje strane i govorio da je Che Guevara sigurno bio pošten zato što su ga ubili mladog. To je ostao pošten. Pa je ostao pošten. Imao on jako dobre neke ideje u svom tom ludilu, u svemu što mu se dešavalo. Mislim, sada ne pričam, ali posle mnogo godina se saznao da je radio i za Staneta Dolanca, Tita, ove one, pa poslije prešao. Dobro, radio za državu, što se kaže. Za državu uvek radio, tamo ko Bajagi radio sa onaj četnički klub, mislim, i on je bio totalno ludilo. A tamo kažu da je malo stišavao i tu albansku mafiju kad je odnos bio. Da. Da čuvao radnike svih nacija, on je bio Srbin, ili tako? Ljubo Zemunac je bio rođen u Beogradu. Jesu rođen u Beogradu. Samo mu je otac bio Dalmatinac. Dobro, a bio vezan ovamo za srpsku emigraciju. Ću da pričam kako je bila nekadašnja država u kojoj je bilo sve jedno odakle... Ne, tad uopšte, Ljubo Zemunac je bio u vojsci, imam njegove slike sa petokrakom normalno na glavi, drugo bio je na nekoliko radnih akcija. Sve bio u zatvoru.
Bio je baš ono za trening, on je bio sparing partner Benešu. Jeste, ali kažu da nema pobjede u ringu. I kada posle isprebio ceo tehnički tim kad se spuste do... Da, nije imao pobjedu u ringu zato što nije imao dovoljno vremena da trenira, niti imao finansijsku potporu da prati taj trening. Znači nije imao kvalitetan... Pa kažu da to nije isto ponašanje na ulici i ponašanje na ringu, u boksu. To sportisti isto objašnjavaju. Možda budeš odličan u tuči uličnoj, ali to nije isto... Pa kažu da bi bio dobar bokser, samo da je redovno trenirao i da se redovno hranio kako treba. Aha, dobro, druga stvar, jesi ti upoznala njegovu ubicu? Jesam. Dobro, jesi ikad pričao, to je Goran, ili tako? Da, čovjek je totalno nebitan u celoj priči, čovjek je sluđen, radi za nemačku državnu bezbednost i o njemu stvarno nemam što da kažemo, elem mrtav je i on, tako da... E pa dobro, a kakav je to sad odnos kada razgovaraš s nekim ko ti ubio nekoj ko je tvoj idol? Mi nismo imali puno što s njim što da pričamo o njoj, ako držao neku diskoteku ranije u to doba kad sam ja hajcala po diskotekama i kao najljubazniji gazda nas je primio, ono... Ne znam, nisam nikad sela za njegov sto, niti pričala sam. Dobro. E kako kreću tvoje prve poznanstva sa tim žestokim momcima? U kom uzrastu? Pa negde posle osnovne škole.